predsjednik je uglavnom rekao ono što smo i zašto se danas i okupili, znači da pozdravimo ove nove momke, evo i zvanično ovako da ih ja pozdravim, neki od njih sam i trenirao, došli su na moju preporuku, druge smo dobre neke preporuke s druge strane, upoznali ih i nadam se da će se i oni biti pravo pojačanje, da će nam pomoći u našim takmičarskim ciljevima. Ono što je evidentno i što smo pravili u ovoj nekoj selekciji igrača, ovih novih koje smo dovodili, da pored tih nekih igračkih kvaliteta smo obratili pažnju na njihove ljudske kvalitete, što je jako bitno. Znači, oni su samim ovim svojim dolaskom i ponašanjem to počeli da opravdavaju. Znači, vide se da su kvalitetni momci, da su predani, radni. Na njima je sad da pokažu da su prava pojačanja. Mnogi od njih imaju neke internacionalne karijere iza sebe, ali kažem, teren je jedino merilo i ja se nadam da će oni opravdati poverenje svih nas.